Da, rasprave o ljudskoj prirodi. Rasprave o ljudskoj prirodi, zar smo već utvrdili kakva je ljudska priroda? Čovjek je jedno samoživo sebično biće koje ide bez obzira na žrtve, osim ovih slabih, koje grabi, a ovi drugi mu zavide, a inače bi bili isti kao on. To bi bilo nekakva otprilike ljudska priroda koju zadaje naša kultura, naša evropska kultura, mi pripadamo. I onda, ti takvi hoće da kažu da su u nečemu dobri. Još ovde među nama i izgleda kao da se neko pravi da nekome želi dobro u ovoj evropskoj ravni, užem društvu, niko se više tome ne čudi. Pošto smo svi mi loši, ja samo koristim situacije opšte borbe, te sam sebi na račun drugih, naravno, obezbedio materijalno fenomenalan život dok su ostali luzeri. I zbog toga mislim da sam pametan. Bogato gazde i krave su mudre, što bi rekli naše Hercegovci. Tako da, kukavički sasvim. I onda kad uzmemo takvu prirodu, takva priroda je pomalo i forsirana da bude. Onda nije čudo da možemo da sedimo mirno, a i šta bismo, i da gledamo recimo masakr nekakvih Palestinaca, mislim, Palestinci, mislim, kakav god. U ovom slučaju Palestinaca, što preti i inače ratu, i ne zbog samih Palestinaca kao Palestinaca, i ne zbog toga što su ti Palestinci sekli glave u Bosni, pa bih valjda trebalo sve pobiti zbog toga. Ne ti isti Palestinci, gospodo. Da sedimo, shodno ovoj prethodno porečenoj prirodi, slabi, potpuno zavisni od čula, jedino udovoljavanje čula i hedonizam su ispravni danas. Ostalom, pogledajmo šta se mladima nudi, a i stari su nekada bili mladi i dobijali to isto, barem poslednjih 50-60 godina. Verovatno još negde 45, ali tamo na zapadu, jel? Samo veruj, bit ćeš srećan. Da, ti mali nosati boginjevi dječače, za koga se uz mnogo mašte može reći da podsjeća na čovjeka, maleni sebični skote, koji, ne, to je ljudska priroda, sve ovo drugo, to je foliranje. Ovi duhovnici, ovi isposnici, sve to treba razotkriti. Svi su oni varalice, a i Boga nema. Važno da ima telefona, ti što Boga nema, skoro da više nije važno, a ne znaju da samo za njih Boga nema. Da, zavisni od svega, kako se zove. Jer kažu, takve ljudske prirode, pa ipak, nije takva ljudska priroda. To je jedna konstruisana ljudska priroda koja dolazi ne samo posle jednog dobrog dela istorije i istorijskog razvoja, uslovno govoreći, nego
gotovo potpuno ciljano. To bi bio nekakav socijaldarvinizam. Kako majmun u čoporu drži ostale majmune podalje od ženki, pa kaže silom, jel? A ovi kao ne mogu da se dogovore, pa da mu jebu kevu, nego svaki pojedinačno, pošto je slabiji od njega, trpi njegovu vlast, a onda, pošto svaki tako reaguje, onda svi trpe njegovu vlast, neće biti. Da. Iako nema sumnje da taj socijaldarvinizam hoće stalno da nam se nametne kao neko prirodno stanje, jel? Čak i ono prirodno stanje u kome je čovek čoveku vuk je samo teorijska konstrukcija, i to teorijska konstrukcija naravno Britanaca, ne u koga drugog, jel? Čovek je čoveku vuk. Ne kažem da Rimljani nisu bili isti takvi, ali čovek je čoveku vuk, poopštiti ne bi značilo ništa. Kada bi to neko tako tek tvrdio, to ne bi značilo ništa ukoliko to ne bi imalo neku adekvatnost, ukoliko tome nešto ne bi zaista odgovaralo u stvarnosti. I doista kad čovek pogleda u stvarnost, onako, onaj presek koji mi svi živimo, gore-dole. Kao bajega je pesmi, sećam se ja pre dve godine, pa sećam se ja ovog leta, sećam se ja ne znam čega. Znači, u nekom segmentu samo vremena, kad čovjek pogleda, to doista možda može to i da vidi. Recimo da čovjek sada postaje neko ko treba da učestvuje u tom opštem socijalnom, ekonomskom životu, mlad čovek, jel? Šta će on da vidi? Pa on će da vidi oko sebe ne pragmatizam, nego doista homo homini lupus, jel? Da bi ti uspeo, moraš jebati nekog drugog, jer inače nećeš uspeti. Nekako kao da je stalno gužva, ali čini mi se da stalno gužvu prave upravo oni koji dolaze na viši nivo moći, te hoće da kontrolišu samu tu gužvu. To je onda malo problematično. I to postaje razlogom zašto se svima čini da nema nigde mesta. Kao da nekoga ko tamo sa svojim sitnim sredstvima uspeva da napravi nešto, ili da bilo šta već, ajde, neka napravi nešto. Kao da valjda on treba odmah da stupi u neku, da nekome plati reket, da odmah bude ovo, pa pazite, u tome država još izgleda kao pitomina, kaže država ti otima automatski, još ti da ti država otima, pa da kažeš, ne, oduzimaju ti barabe. Neke barabe koje se nameću sve do tvog fizičkog integriteta. I to onda drži ljude povučenima i podložnim onom sobstvenom kukavičluku, gde se gledavaju svoje snage kao nedovoljne da se ovome ili onome suprostavite, svi postavimo pičke, osim onih koje recimo nazivamo ludacima. Više kao da temperament ili karakter u svojim osebujnostima ne znači ništa, nego kao da je to, onda ta pička se kreće u nekom delu sveta u kome sedi mirno i budući da je pička, sedi i gleda mirno kako se, ne znam, evo recimo u Izraelu događa, u Gazi, Libanu i ostalo, zločin, jel? I ništa, gleda on i prima k znanju i još može i da kaže, ali u stvari nema nekog pokreta. Ja se sjećam još kad smo bili klinci, da smo jedan moj drugi ja hteli da odemo, on je u tomu i uspeo da zapravo u Nikaragu u vreme revolucije
još je nešto, još je nekog smisla taj svet imao u svom socijalnom kretanju. A danas kao da je važno samo jedino da se glavu zavuče u pod dupe i da se u dupe trpa, ja bi ga što više, pa da se posle toga kenja, jer važno je trpati u sebi i to je jedino i obezbediti to trpanje, jel, mislim. Zbog čega, nego zbog tog trpanja, jer bi ga use nase i poda se, ove gospođice treba da budu lepe, zbog čega mi treba da budemo, kako se zove, divlje lavovi bez milosti srca i puni gneva. E da bismo šta kao nekog osvojili, ma Bože, sačuvaj, jer bi ga mislim. I onda dobijamo ne samo prirodno, ako bi neko i pošao od, hajde kažemo, neutralne ili pomalo svadljive ljudske prirode, koja je inače zajednica prirođena, da se razumemo, dakle, bez zajednice, solus koji bi nekog tlačio, kad ne bi imao koga tlačio, verovatno bi ne bi mogo ni da ostane pri svojoj težnji. Ali to možda sledeći put kad budemo ponovo analizirali kako neko sebi dozvoljava ovo ili ono, pa recimo da krade. Nasuprot ovim, kako se zove, cavama, jel, imamo ove koje nazivamo obično ludaci, gledaj, ludaci, ludaci idu napred, oni su ludaci, kao i svi ludaci, oni su prezreli život, i svoj su život tu i tamo negde, rizikovali. Slučajem ili bez slučaja, promišljeno ili bez promišljanja, imajući sreće ili, kako da kažem, imajući posledice. Na ovo što bismo nazvali, recimo, genocidom u Gazi, i ne samo u Gazi, već, a i kako je pa bilo ovo kod nas, to su nas genocidirali. Da vidimo da ni oni ne bi reagovali drugačije od ovih istih koji su cave, samo možda još ne bi ni gledali, kao ne bi ih zanimalo, imaju važnija posla, se bave kindom. Te u stvari ostaju samo branjenjem sopstvenih tračeva u polju u kome jesu nezavisni, za sve ostalo su idioti i doista. Što bi rekao moj već davnašnji kum Đoka, nama vladaju devijanti. Jedino je pitanje da li su nam od uvek i jedino devijanti vladali ili kako se čini, ili je ovo vreme po tome u nečemu posebno, jel? Ne samo da nama vladaju devijanti, nego nas devijanti okružuju, tako da vrlo često smo u situaciji da moramo da vidimo kako treba to sa devijantima, nekako nema ovih drugova iz bolnice koji bi došli i devijante odveli tamo gde bi trebali. Nekad je onaj Šašavin Nenad Cukić u grupi Bulevar pevao "Zaštitite nestašne dečake, nervi snabi, a pesnice jake." Izgleda su ti uvek na, kako da kažemo, na jednom višem delu od onih koji se svega toga boje. Prezirujući život i namećući isključivo silu kao merilo, oni doista imaju bolju prođu od neke tamo cale, jel? A već možda da uči školu i tamo nešto se muči, ovdje ću da se bio, pa će da... E sad kako ko i kako kad i dok.
Sve u svemu, svi će gledati ovu tragediju je svojim očima vrlo hladnokrvno, ravnodušno, i to je ono što je mnoge već uplašilo, ni ljubav, ni mržnja, nego neka ravnodušnost prema onome što se u stvari oko nas dešava. Jedan ga ne vidi, drugi ga gleda ravnodušno. Dakle, da su u stvari obojice ravnodušni, a i ovaj glupi čuje negde, ali ga ne zanima, to je šta? Pa ubio on valjda nekoliko ljudi, nekoga je isekao, nekoga je ubio pištoljem, nekoga je zaklao, nekoga je samleo, nje je već moralna nakaza. I u tom smislu beže današnji kum Đaka u pravo, to nema sume da je to danas. Da li je tako, da li su takvi bili baš svi Nemanjići? Pa možda ovi dinastički i nisu, mada za ove naše, kako da kažemo, kako koji, ali uglavnom ne. Ovi su verovali u ono što su verovali. Ali ajde kažemo, vreme je bilo surovije. A ovo vreme danas je u stvari ojevičeno ne brutalnom silom, nego nekom vrstom tehnike koja je pretvorena u silu. I svako veličanje obične brutalne sile i tamo gde je ima mnogo govori o unakaženosti odnosa u savremenom poretku na tom i tom mestu. Ali ona je u svakom od registara moći apsolutno, ukoliko je moguće, kao relevantna, onda i dominantna. Znači, uglavnom je sve prisutna, pa ipak, vidimo da je ta istorija iznedrila čitavu ideju zakona koja predstavlja u stvari ideju evropske kulture. A i sila je nešto što nikako nije nešto nekakvo lično stanje. Ono može da bude, neko može da bude nosilac sile, ali neko drugi može da bude nosilac veće sile. Ili prevarne sile koja može veću silu da odlučujuće povredi. Tako da, međutim, vidite, stalno raspravljamo o nečemu što je sila, moć, tvamo, namo, kao da se već uveliko ovo pitanje o ljudskoj prirodi s kojim smo počeli zapravo dovršilo, kao da je nekako svet prelomio tome da smo svi, pa evo, gledamo sada kao da je Kung Fu Tse rekao, pa citiraju Tijaniće koji kaže svako se kreće u krugu sobstvene pokvarenosti. To je dobar šala na temu projekcije, ali Kung Fu Tse je govorio kada mnoge stvari nisu bile rečene, tako da glupo je i da... Ali lepo zvuči, bilo kako bilo, to je stvar nečega što je postalo gotovo prozirno u stvari, da se zapravo odnosi nasilja i neoplemenjeni odnosi koji čak ni u prirodi nisu sa u svemu gola sila, dakle u ovom nagonskom spektru, nego su više, tako da kažemo, više su izraženi u životnosti nego u tom nekom neprekidnom takmičenju. Da je zapravo ljudska priroda ipak nešto drugačije od te od te vizije koju bi prodavao recimo svako ko je imućan ili svako onaj ko se uživljava u to da bi bio imućan. Pa da kažemo, ne,
sila cara, kakav um koji klade valja, sila, jel ne, naprotiv, ovaj, u stvari, sva sila je naučila već istorijski odavno da koristi, da koristi um. Ovaj, tako da, ljudska priroda je od strane onog dela ljudske prirode koja je mislila da sledi svoje sobstvene sebične interese do beskraja, zapravo i zloupotrebljena, jel, ovaj, u ideji vladavine doista. I to u stvari ograničava ideju moći, jel, ako ćemo pravo, jel, ona nije toliko toliko večna koliko epohalna, tek ovaj, uopšte, mnoge mogućnosti oko nas dozvoljavaju ovaj, da se odnosi moći ovaj, ajde ne kažemo razblaže, nego da se, da kažemo, pripitome u oblik koji bi vodio nekakvoj saradnji o tome. Dakle, nema potrebe čak ni za rusovsku tezu ovu da je čovjek izvorno bio dobar. Dovoljno je negirati tezu da čovjek izvorno nije zao. Jer to je interes onih koji su svesni toga da su zlobni i hoće to da normalizuju kao redovno stanje stvari. Kako bi izbjegli osudu drugih, jel? To je stara tehnika i nisam ja tu ništa izmislio. Ovaj. Ali stare tehnike su one koje se i ponavljaju samo nekako u drugom ruhu. Ovaj. Pa ipak to... pa ipak, ako hoćete, i Platon je bio pravo, ako hoćete dobre ljude, morate ipak ovaj, sam detetu govoriti da su ljudi dobri. Možda je to laž, možda je to i neka prvobitna laž, kako on to nazivao. Ali od pravljenja ovih, kako se zove, devijanat od malih nogu, nećemo dobiti ništa. Ovi, ovi koji su vaspitani, ajde, uzmi, otri, guraj, seci. To. Dakle, možda smo i rešili, ali evo doprinose da neko pomisli da je možda, da možda ljudska priroda nije izvorno zla.